Zavisi kakav će teret svega toga poneti ruske vlasti. Dakle, mera takve katastrofe obaveštenog propusta se meri reakcijom vlasti, meri se kontramerama, dakle, i onda se portretiše određen takav događaj kao katastrofalan, kao incident i tako dalje. Ja mislim da će ruske vlasti biti u kontradikciji. S jedne strane će osporavati razornost i sofisticiranost napada, dok će s druge strane istovremeno uveravati svoje građane da je ovaj napad plod neke svetske zavere protiv Rusije, gde će samo još faliti da se pojave reptili iz donjih laguma pod zemljom, i tu će biti jako veliki problem jer će se stvoriti konfuzija. Druga stvar, što ovo znači? Ovo znači opasnost kada ispadnete iz međunarodne zajednice. Njih su Amerikanci, dakle, jasno upozorili i verujem da su im dali mnogo detaljnije podatke od javnog saopštenja. Oni su rekli, vi nas želite da uspaničite takvim saopštenjima. Mm-hmm. Tako da, za Rusiju ni jedno rešenje nije dobro, samo zbog karaktera vlasti u Rusiji. Dakle, da je karakter vlasti u Rusiji drugačiji, da nemamo, dakle, agresiju na Ukrajinu, drugačije bi se i razgovaralo, drugačije bi se i delovalo. Sada je Rusija u poziciji da ona ne može da povede protiv terorističku operaciju na severu Kavkaza. O njihovim akcijama u Afganistanu ne treba trošiti suvišne reči. Dakle, nalaze se u jednom tamnom vilajetu da onu verziju koju oni odaberu da proglase za istinu, da će kontradiktornim argumentima braniti. Takođe je moguće da dođe do talasa, dakle, socioekonomskih nereda. Već smo imali fazu nemira u Baškorostanu, ovu najskoriju koja je bila, 10.000 ljudi se okupilo da oslobodi nekog momka koji je dopao zatvora zbog političkog delovanja. I samim tim moguće je da se to proširi u obliku te fragmentacije, jer ne zaboravite, Putin ove godine treba da mobiliše 450.000 ljudi. On će ovo iskoristiti kao motivaciju za mobilizaciju. Ali kako će objasniti ljudima da ide u napad na pravoslavne Ukrajince, dok, dakle, islamski fanatici ubijaju ljude po Moskvi? To će biti jako teško i to ćemo videti njihovu propagandnu gimnastiku.